Dragi naši gledalci, sa nama je danas Maša Lepšanović, naša mlada Staropazovčanka, inače je u digitalnom marketingu za turizam. To je interesantno zanimanje pre svega. Dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Vreme. Imala si mnogo posla ovih dana, inače čini mi se. I čini mi se da si u tom svom zanimanju spojila i svoje interesovanje i svoje obrazovanje. Jeste, hvala vam što ste me pozvali da gostujem u vašoj emisiji. Zaista mi je čast, eto, i ispred svega toga što se nekako trudim da u našoj opštini malo i promovišemo turizam i na tim društvenim mrežama, što je inače u sklopu mog posla, odnosno u sklopu digitalnog marketinga. Da, eto, kad smo već kod obrazovanja, ja sam završila visoku turističku školu. I nakon toga sam shvatila da, jel te, želim da budem u turizmu. E sada, biti u turizmu i u današnjem svetu i pre dve godine je značilo, kao što verovatno i pretpostavljate, rad u turističkoj organizaciji, rad u turističkoj agenciji, turistički vodič ili nešto slično. I sad, od kako su nam društvene mreže u prethodnih nekoliko godina otvorila mnoga vrata, ja sam shvatila da baviti se turizmom ne mora nužno biti samo turističke organizacije, turistička agencija, turistički vodič ili nešto slično. Tako da, eto, ja sam uspela nekako da sklopim sve ono što mi je bila zamisao u glavi i ono što sam voljela da radim, to je snimanje destinacije, prikazivanje na društvenim mrežama, ajde kažemo promovisanje te neke turističke ponude širom naše države i sad sa ponosom mogu kažem da mi je to posao. Pre što si postala menadžer u turizmu i to digitalni menadžer, bila si stewardess. Jeste. To isto zvuči kao zanimljivo zanimljivo. Jeste, da. To je bilo jako jedno lepo iskustvo. Radila sam dve godine kao stewardesa u Saudijskoj Arabiji za njihovu nacionalnu aviokompaniju Saudi Airlines. I to je zaista bilo nekako spontano jer kada sam bila završna godina na fakultetu, ja sam shvatila da meni treba neka promjena, da mi treba nešto zanimljivo što nije neki klasičan posao. I ja sam otišla bukvalno na taj intervju koji je bio u Beogradu i kao ajde da probam. I to je bilo zaista simpatično zato što sam ja dobila posao iz prve, ali ja uopšte nisam znala šta to predstavlja zato što ja nikad u životu nisam putovala avionom pre toga. I baš je onako bilo, kako da kažem, ajde, mlado, ludo doba, ali mogu da kažem da mi je to jedno od najlepših iskustava u životu jer sam zaista naučila samu sebe kako je to biti samostalna, kako je zarađivati, kako je putovati, naučila sam se strpljenju, prosto naučila sam se da radim sa drugim ljudima, da radim u kolektivu, u zajednici, da se borimo svi za neki zajednički cilj i zaista mi je to pomoglo danas kada sarađujem sa mnogim svojim saradnicima, da nekako znam i da pročitam njihove želje i ideje i da nekako nađemo, ajde kažemo, zajednički jezik. Pa ti se zanimanje to dopalo? Možda bi ostalo u tome da nisu se okolnosti promenile? Da, jeste, istina. Ja sam došla u martu 2020. godine, bukvalno na 5 dana da posetim porodicu i tad se desilo. Šta se desilo? Korona je zavladala i ja sam ostala zaglavljena, ajde tako da kažemo. Meni su suspendovali ugovor do decembra i ja sam shvatila da to je to, izgubila sam posao. Više, vratila sam se kod mame i tate, nemam i druge. I to je bio jedan od najtežih perioda u mom životu, zato što sam imala samo 24 godine i naučila sam samu sebe da već zarađujem neki malo veći novac i znala sam kako je to biti samostalan. I odjednom sam se vratila kod mame i tate sa nekom nevelikom ušteđevinom, zato što sam mnogo putovala, zaista. Trudila sam se da maksimalno iskoristim te godine rada tamo i da putujem. I onda sam shvatila, ok, ovo je sad neki period gde ja moram da shvatim šta želim da radim, čime želim da se bavim i da iskoristim to što sam učila i što sam završila fakultet. I onda sam ja tako, eto, te neke ušteđevine i svoje ljubavi prema svojoj državi, jer sam imala bukvalno, na Google mapama imam sačuvano preko 300 i nešto destinacija koje želim u Srbiji samo da posetim. Ja sam krenula redom, prvo od svoje opštine, pa onda od druge opštine, pa Srem, Vojvodina i tako cela Srbija. I shvatila sam zašto ja ovo ne bi prikazivala ljudima na društvenim mrežama. I tako je sve nekako to krenulo. Ja sam krenula da snimam, da slikam, da pričam svoje priče, da interesujem ljude, da im dajem savete, gde mogu da putuju, kad, kako, da im pričam o cenama, hotelima, da prikazujem sve to. I super je bilo zato što sam ja zaista shvatila ovo isplativo i ovo zaista može da bude posao. I to je bila baš neka prekretnica u mom životu gde sam ja shvatila da treba da se fokusiram na to i da zaista od toga mogu da napravim dobar biznis.
Posle samo godinu i po dana bavljenja tim poslom, ti si pozvana da održiš radionicu pred oko 200 ljudi koji se bave turizmom u Vojvodini. Yes. To je bio prvi summit turistički, jel tako, tako Vojvodine je. I eto prilike, znači da te neko zapazio i da si tih godinu i po dana ipak uspela da privučeš pažnju i stvoriš neko ime i neki kvalitet, da te pozovu da im predstaviš tvoj rad u stvari, a tema je bila kako influenceri podstiču razvoj turističke destinacije. Yes. Znači da si ti influencerka jeste. U turizmu. Jeste, jeste. Pa ja moram da vam priznam da u početku mene malo, ajde, sam taj naziv kao influencer i bloger i nije mi se nešto dopadao zato što konotacija u našoj državi, nažalost, je bila drugačija za influenceri i blogere. Smatralo se da oni ne rade ništa, oni samo tako se malo snimaju, slikaju i kao zarađuju neki novac. I onda sam ja stvarno se trudila da pričam sa svojim pratiocima i da objasnim ljudima da to uopšte nije tako. Da iza svakog videa, iza svake fotografije, iza svega što mi predstavljamo, stoji ogroman trud i rad. I to su sati i sati smišljenja, editovanja, montiranja i slično. Da ne pričam kad se radi o nekim kampanjama. Ali valjda su ljudi, evo, i na tom turističkom samitu Vojvodine su prepoznali, kako da kažem, tu neku moju strast zato što sam se ja fokusirala na Srbiju. I prvenstveno, ajde da kažem, na Srem, na Vojvodinu. Jer smatram da kod nas u Vojvodini ima toliko mnogo turističkih potencijala koji još nisu dovoljno iskorišćeni i da treba da se priča o tome i da treba da se širi svest o tome. I jedan predivan primer koji mogu da kažem je skoro da sam imala saradnju sa par manjih opština po Vojvodini, gde su ljudi posle meni krenuli da šalju poruke, kaže: Mašo, kada si ti snimala, sledeći vikend je bilo sigurno bar 50 ljudi, rekli, videli smo kod Maše. I meni je zaista bilo drago što ja širim svest u tom nekom pozitivnom smeru, znači da zaista širimo neke prave vrednosti i ono nešto što u turizmu znači. Dobro, kako ti promovišeš određenu turističku destinaciju? Šta? Evo, pomenula si neka manja mesta, možeš da navedeš neki primer. Šta si izdvojila i kako to prikazuješ kao interesantno, a možda ljudi koji žive tu to nisu tako gledali? Da. Pa, znate kako kažu, obično kada nešto je tu oko vas, vi ga ni ne primećujete posle nekog određenog vremena, što je i normalno. Ja se uvek trudim da vežem neku priču koja je karakteristična za taj grad, selo, objekat, šta god, i da ispričam to na neki svoj način, da li kroz video, da li kroz fotografiju, da li kroz taj neki tekst koji sama, naravno, radim. Misliš priču kao legenda ili kao neka priča koju ti smisliš? Ne, nije. Sve su to istinite činjenice. Znači, ja prenosim sve ono apsolutno što je istinito, ali se trudim da nekako kroz svoju interpretaciju to nekako objasnim i prikažem ljudima. U smislu, evo, imam jedan primjer kad smo bili u opštini Nova Crnja. Posjetili smo jedan predivan kaštel, Banatera se zove, i snimali smo jedan predivan video sa dronom, da sam se ja osjetila neko kao princeza iz tog nekog perioda od pre 150 godina. I na taj način sam ja pokušala da prikažem ljudima da oni mogu u tom dvorcu da se vrate nekako 150 godina unazad i da dožive sami, jer dvorac nudi noćenje, pa zato. Eto, tako je meni to bilo jako inspirativno i zanimljivo. Znači, važna je priča koja se vezuje, ne samo destinacije. Jeste, naravno, i važno je da se prikaže, ajde da kažemo, to zaista nešto što je kvalitetno i što je važno, bilo da je vezano za istoriju, geografiju, arheologiju, šta god da je. Samo da se, kako da kažemo, znate ono kad imate bombastične naslove po novinama, to je sve stvar dobre priče. Tako isto važno i za ovo. Znači, mora svuda da bude dobra priča da bi to ljude interesovalo. Da, većina ljudi voli da putuje ili kaže da voli da putuje, ali iz različitih razloga. Mislim, svi imaju neke različite interesovanje i različite finansijske i materijalne mogućnosti. I kako ti to se, mislim, pomiriš i na čemu? Da li imaš neku ciljnu grupu kome se obraćaš? Da, definitivno. Ja smatram da svaki, ajde da kažemo, biznis na internetu ili na društvenim mrežama mora da ima neku svoju ciljnu grupu. Ljudi, odnosno to je neki skup ljudi kojima se ja obraćam. Za sada ja sam se najviše fokusirala na ljude koji žele da istraže Srbiju i balkanske države, da mogu da im dajem, pružam savete u vidu prevoza, smeštaja, obilazaka, šta da obiđu, kada obiđu, u kojoj doba godine, koliko novca košta za to
putovanje, ne znam, od 3 dana na Taru ili tako neki primer. Onda sam snimala i luksuzne hotele i kućice i brvnare. Apsolutno sam pravila različite kontraste da bi ljudi mogli da prepoznaju i da shvate aha, ovo je za mene, ovo nije za mene, ili na primjer ako neka porodica, pošto imam dosta i porodica koje me prate, pogotovo ovde u Staroj Pazovi, i onda trudim se eto da uklopim sve to da bi njima bilo što lakše da sutradan kad planiraju da odu na neku destinaciju, da mogu da oni da kažu videli smo kod Maše, ovo je dobro za našu porodicu, otprilike. Dobro, to podrazumeva stvarno veliko tvoje angažovanje, da. Podrazumeva da odeš tamo, da napraviš, mislim, da snimiš teren, sve. Da proveriš to sve o čemu ćeš posle pričati i jeste, šta ćeš snimati. I ne samo to, mislim, ja moram da vidim možda to, ajde kažemo, ja ne volim da snimam nešto što ljudi kao kažu da je lepo, ja to snimim i neku stranu dođe i vidi i kaže Mašo, gde si ti mene to odvela, gde si me to poslala, na što to liči. Ja snimam isključivo realnu sliku. Znači, okej, okay, mi možemo to malo da upakujemo i da to sve nekako ajde lepo izgleda, ali ako zaista nešto nema prilaza, ako je put loš, ako uslovi nisu dobri, ja ću to reći ljudima. Znači, ja ću ih upozoriti, ja ću im dati neki savjet, ne idite ovim putem, idite preko ovog sela, na primjer, kad su neke planine u pitanju. Tako da, to zaista iziskuje dosta vremena, samo to istraživanje jedne destinacije, a da ne pričam tek posle o objavljivanju, editovanju i sve to. I šta bi se ti predložila nekome ko hoće da poseti naš kraj, na primjer, Srem? Šta u Sremu? Pa, pravo da vam kažem, mogla bi o tome do preko sutra da vam pričam, jer zaista ima toliko potencijala. I zato se ja i trudim i na svojim mrežama da nekako sve to grupišem u te neke kao vodiče pomoću kojih oni mogu da otvore. To kažu, aha, ovo je Vojvodina, ajmo da vidimo šta ima u Vojvodini. Aha, ovo je Srem, ajde da vidimo šta ima u Sremu. Ali generalno, ja volim da kažem, pošto sam eto iz Stare Pazove, da ljudi prvo dođu kod mene, ja ih sprovedem malo kroz ovaj naš kraj, malo idemo do Dunava, malo obiđemo svašta nešto. Što znači da bi radila kao turistički vodič na terenu? Ne, to nikad. Ne. To zaista nikad. Ja se zaista divim ljudima koji to rade, ali ja sebe ne vidim tu. Definitivno ne. Ovo je samo onako... A tako je zvučalo kao da ih ja provedem da, ovamo. Da, dobro, ja to kažem kao ajde zato što je moj kraj, ali zaista mislim da nikad ne bi mogla taj posao da radim, jer To je meni nekako previše napor. Ne volim da sam opuštena i da ne moram nekako sve to unapred da znam. Ovako mi je kad su moji ljudi, onda je to lakše. Ali generalno, svaka im čast, stvarno, to nema šta. Dobro, kvalifikovana si za poslove u turizmu. Završila si visoku turističku školu, to se pomenula. Završila si gimnaziju u Pazovi, osnovnu školu. Ovde te pamte da si bila u folkloru i bavila si još nekim stvarima u životu. Da, ja sam mnogo lutala kao mala zato što generalno u folkloru sam bila 15 godina, možda čak i više. Od malena sam, sa 4 godine sam krenula da igram i tad sam već krenula i da pevam. I tad se javila neka moja ljubav prema muzici i prema pevanju. I onda kada sam imala nekih, ajde da kažemo, 12, 13, 14 godina, ja sam krenula da pevam u bendu sa nekim tu drugarima koji su bili lokalni. Zvali smo se Krave na putu, to je bio jedan predivan period mog života. Bili smo kao neki pop rock band i to je trajalo možda negde 2 godine. I posle toga ja sam shvatila da ja više sebe ne pronalazim u pevanju, jer prosto današnje vreme, nažalost, ali je tako, ja smatram da verovatno mora da se bavi nekom, onako, ajde da kažemo, narodnom muzikom i popularnom muzikom da bi se uspelo u svetu muzike. Ja nisam videla tu sebe, ja sam tu prestala. Zatim sam se interesovala za šminkanje, jer sam, eto, opet kažem, bila sam u folkloru i kao jako mlada sam naučila da se šminkam i sve to profesionalno što nam je trebalo. I odlučila sam da se edukujem. Završila sam par kurseva i otvorila sam svoj salon bila. 5 godina sam radila kao šminker uz fakultet, naravno. Da ne spominjem restorane, kafiće i sve to. Ja sam apsolutno sve živo prošla i sve sam živo radila, tako da... Dobro, koliko ti to pomaže u sadašnjem poslu? Pa mogu da vam kažem... I ti talenti i ti poslovi koje se rade. Da, pa pomaže mi zaista dosta zato što pre svega zbog te neke, ajde kažemo, i finansijske stabilnosti i samostalnosti koje sam imala još od malena i samo taj rad sa ljudima, to jako mnogo znači jer
Danas je jako teško raditi sa ljudima, jako je teško razumeti svakog čoveka i jako je teško nekad i mene ljudi da razumeju i to je skroz u redu, ali mora uvek da se pronađe taj neki vid komunikacije, taj neki balans da bi nečiji biznis uspeo, da bi mi imali klijente, da bi lepo sarađivali i slično. A to sam zaista naučila kao mlada dok sam radila po tako nekim, ajde da kažemo, malo težim barista, šanker, konobar. To su zaista bili naporni poslovi. Pomenula si da si pohađala različite kurseve, pretpostavljam i u oblasti digitalnog marketinga i verovatno tu moraš konstantno da se obučavaš pošto i tehnologija napreduje. Da, definitivno. Ja čim sam došla u Srbiju, i generalno još da sam bila u Arabiji, mene je to krenulo da interesuje. I ja sam tako pratila neke youtubere, instagramere, pratila njihov sadržaj, učila od njih i sve to. I kada sam se vratila u Srbiju, krenula sam... Bila si u Arabiji, to znači dok si radila za tu aviokompaniju, to si živela u Arabiji? Da, ja sam živela 2 godine tamo, jeste. Ali tad sam već, ja sam znala da ću ja kad tad doći u Srbiju, da moj život... Znate kako, ima devojaka koje su tamo, ja ću ovdje biti 15 godina, tako misle, jer im je lepo. Ja sam razmišljala, meni je lepo, ali ja želim da se vratim. I to je uvek nekako bilo u mojoj glavi, jer sam zaista htjela da živim u svojoj državi. I tad sam i krenula nekako, ajde malo da se interesujem, ali baš prave edukacije sam završila kada sam došla u Srbiju. I intenzivno, kad sam krenula da putujem, tada sam eto, i tu neku ušteđevinu koju sam imala uložila na putovanje i u edukacije i tako sam znala da zaista želim time da se bavim i da to nekako razvijam u tom pravcu. Dobro, i misliš u kontinuitetu to da nastaviš? Mislim da se obrazovanje u stvari nikada ne završava, to svaki dan, pogotovo u digitalnom marketingu. Ja kažem, ako postoji neki dan da sam propustila nešto, to sutra odmah mora da se iščitava, ponavlja, nadoknađuje, jer, ko što ste vi rekli, tehnologija se nenormalno velikom brzinom menja i to je zaista, ume da bude naporno. Kao svoje personalno priznanje, ti je stigao i poziv nadležnog pokrajinskog sekretarijata da učestvuješ u projektu koji se zove, u stvari, da kreiraš projekat, ako sam to dobro razumela, za influencere, promocija Vojvodine kao turističke destinacije. Yes. Kako to izgleda? Je li ima nešto konkretnije o tome? Još uvek ne, zato što smo još uvek u procesu, ajde da kažemo, kreiranja tog projekta. Ja sam zaista počastvovana što su me prepoznali kao mladog influencera u turizmu koji je spreman da... ajde da kažemo, donese i neke promene i koje je spreman da pokaže ljudima kakva je zaista, ajde da kažemo, moć influencera u turizmu. I zaista mi je bila velika čast i trenutno, eto, radimo na tim nekim planovima, gde ćemo da putujemo, pošto ima zaista dosta manifestacija sada u narednom periodu koji će biti u Vojvodini, tako da to će biti sve na mojim društvenim mrežama objavljeno, tako da, eto, znači se. Interesantno to u turizmu, da turizam podstiču ne samo prirodne lepote, kulturni spomenici, istorijski spomenici itd., nego u velikoj manifestacije. Kako se tebi čini, kakav je balans između tih prirodnih, recimo, lepota i kulturno-istorijskih spomenika i manifestacije? Koliko je šta čemu tu potrebno i šta više privlači turiste, po tvom mišljenju? Ili iskustvu već sada? Da. Kako da vam kažem, ja čvrsto verujem da najbolji doživljaj turisti na nekoj destinaciji imaju ta srdačnost i ta domaćina. Kada dođete u neko selo pa vas on ponudi rakicom, pa vas on ponudi i kaže, jao, znaš ovaj spomenik, je da dođi da ti ispričam. Ja verujem da nema ništa zanimljivije i ništa bolje od toga. I sama sam iskusila dok smo i radili, ajde da kažemo, te promoture po Srbiji, kada nas ljudi dočekaju sa slaninicom, sa rakijom, onako u nošnji, onako srećni, raspoloženi, hoće oni sve nama da ispričaju. Znači, ne mora to da bude ni bilo kakav turistički vodič, licencirani, odmah da kažem, daleko od toga da podcenjujem, ali ta srdačnost koju imaju ti lokalni ljudi tamo, mislim, to je nešto nevjerovatno i meni je to jako važno i upravo to se dešava na tim manifestacijama. Znači, mi upoznajemo ljude koji su lokalci, koji vole to što rade, koji vole to što prezentuju, koji žive taj svoj proizvod ili uslugu koji nude i to je nešto što zaista nema cenu. Ja mislim da je sama ta ljubav u turizmu jako, jako važna za bilo koji sektor u turizmu i mislim da u to posljednje vrijeme, kako da kažem, tek izlazi onako na videlo. Kod nas, bar u Srbiji, da kažem. Dobro, a u svetu, pošto si putovala i po svetu?
Uf, to je malo već drugačija tema. Specifično je. Nisam mnogo, ajde da kažem, ja sam najviše putovala Azijom dok sam radila kao stjordesa. Evropu, što sam do sada i folklorom i ovako obišla. Ali sve je to nekako drugačije nego kao kod nas. Trude se na toj nekoj masovnosti, na masovnom turizmu, da se obilaze te neke destinacije koje su popularne, koje su instagramične, koje su, ajde da kažem, koje znaju da će privući dosta turista i da će njihova ekonomija se povećati ukoliko se poseti takva neka destinacija. Kod nas to polako zaživljava, ne još u nekom, ajde da kažemo, preterano brzom i velikom smislu, ali to ima i sve, kako da vam kažem, sve ima svoje dobre i loše strane. Ja imam iskustva u putovanju po inostranstvu, ali sada sam se baš nekako fokusirala na Srbiju i baš mi je drago zbog toga. Da li imaš kolega u Srbiji s kojima, recimo, sarađuješ? Mislite kao influencere ili... Da, influencere u turizmu. Da. Imam i upoznala sam u posljednjih godinu dana zaista mnoštvo predivnih ljudi koji se zalažu za turizam kod nas u Srbiji, koji su isto tako spremni kao ja da prikažu sve te neke turističke potencijale koje mi imamo, a imamo ih i tekako, i da probamo da u budućem nekom periodu damo svoj maksimum, da zaista, ajde kažemo, podignemo turizam na neki viši nivo. I baš mi je drago što sam eto u celom tom svetu, da kažem, se krećem tu, jer zaista ima fenomenalnih ljudi. Dobro, ali primećuješ interesovanje na tvojim mrežama, mislim, u tvom radu interesovanje stranaca prvenstveno za ove naše... Ja sam u početku zaista dosta stranaca imala u vidu pratilaca. Međutim, ja kako sam nekako iskristalizovala svoju ciljnu grupu, da to budu naši ljudi, odnosno ljudi sa Balkana, više ih nemam toliko. Ja imam neke planove u budućnosti da se širim i na neko, ajde kažemo, malo šire tržište i van Balkana i da obilazim i svet i slično, ali za sada je to još uvijek Srbija. Ali generalno, svaki put kad upoznam nekog stranca koji je došao u Srbiju, bilo to na 2 dana, 3 dana, 7, mjesec dana, oni su oduševljeni i mislim da do sada još uvijek nisam upoznala osobu koja je rekla nešto mi je zasmetalo, nešto nije valjalo. Ljubaznost, hrana, ljudi, izlasci, provod, srdačnost, svi su bili oduševljeni. Koliko te angažuje tvoj posao na dnevnom nivou? I da li imaš uopšte moment kada ne radiš, pošto posao ti je takav da si stalno prisutna? Pa da. Znači se ne čini, mislim... Ali ja opet kažem, to je sad, meni je moj posao postao kao moj lifestyle, nema tu šta. I ja verujem da većina preduzetnika se tako osjeća. Meni je iskreno drago zbog toga, ali isto tako može da bude naporno, zato što nemam nekad osjećaj da znam da stanem i da kažem ajmo sad pauza, ajmo sad malo da odmoriš, ajmo sad da putuješ za svoju dušu, nego ja sve što radim i sve što stvaram i gde god da idem, ja to želim da prikažem nekome, da snimim, da prezentujem i onda... Mislim, dok još uvek ovako, ajde da kažem, snalazim se, dok imam vremena za sve i dok sam ja u redu sa tim, to će tako biti. Kada vidim da krene malo da se umaram, onda ćemo malo pauzu, naravno neću stati, ali morat će da se ubacuju neke pauzice definitivno, jer može baš biti napor. Dobro, ali tako je počelo. Ti si počela da izbacuješ na društvene mreže svoje iskustvo sa putovanja, ali tako? Jest. Tako je počelo. Koliko otprilike to traje? Sad, ovo smo rekli godinu i pol dana profesionalno, otprilike, ali tako? Pa tako, da. Možda 2 godine profesionalno, a pre toga? Ne, bukvalno, ja sam prvu sliku, kao da kažemo, baš da sam krenula da objašnjam putovanje, bilo pre 2 godine. Aha. Tako da, ajde da kažemo da sad godinu i pol dana se baš profesionalno bavim tim. Pre 3 mjeseca sam otvorila i svoju firmu, tako da, eto, sad sam onako baš ozbiljno ušla u sve te vode. Sarađivala si i ovdje u manifestaciji Gastro Srem u Staroj Pazovi. Kako ti to iskustvo baš lokalno sa turističkom organizacijom opštine? Bilo je zaista predivno. Turističke organizacije Stare Pazove su moji saradnici i ja sam jako ponosna na to. I jako sam ponosna na to što je direktorka turističke organizacije Dragana Zorić prepoznala moju želju i ljubav prema turizmu da ispromovišem našu opštinu na društvenim mrežama i zaista mi je bila velika podrška, celokupna turistička organizacija i zaista im hvala na tome i toliko smo se dali sad za ovaj Gastro Srem i ja sam im pomogla koliko god sam mogla i zaista je bilo predivno jedno iskustvo. Verujem da će svake naredne godine biti sve bolje i bolje jer zaista
tim je odličan, ideje su fenomenalne i kada se nešto radi sa toliko ljubavi, sa toliko pažnje, nemoguće je da ne uspe definitivno. Znači, nisam baš dobila odgovor na pitanje koliko radiš, koliko se odmaraš. Pa, pravo, zato što i ne mogu da vam kažem, bukvalno. Ajde, eto, sad sam bila 10 dana u Bugarskoj, baš je bio, ajde da kažemo, odmor. Ali pre toga sve gde god da putujem, to je snimanje. Ja stvarno uživam u tome, tako da i nije mi bio potreban neki veliki odmor. Dobro, da li imaš neku posebnu tehniku za snimanje ili to se obavljaš telefonom ili nekim, imaš neku tehniku? Pa uglavnom sve radim telefonom. Sad sam, skoro sam uzela najnoviji telefon koji prosto moj posao zahteva. Ne da bi se to sad nešto pričalo da je novi telefon, nego prosto moj posao to zahteva i tehnologija je toliko napredovala da ko što drugi ljudi ulažu u neke druge stvari, meni je moj telefon moj biznis, tako da kao i laptop i ajde kažem stalak za snimanje i tako nešto. Imam te neke osnovne stvari koje mi trebaju, ali uglavnom uvek putujem sa nekim pa me taj neko snimi, uslika ili kada sam sama pitam nekoga na ulici, izvinite, možete da me slikate, tako da nije to sad neka velika oprema da mi treba. Eto, skoro sam uzela i dron, to je onako nešto što mi baš znači zato što baš predivan materijal može da se napravi sa tim. I eto, to je to. Nemaš nikakvog pomoćnika, nekog asistenta, još ti ne treba ili... Još uvek ne, već vidim da mi treba i već vidim da kroz par mjeseci neću moći sama da i vodim firmu i apsolutno sve. Tako da često mi se studenti javljaju kako bi voljeli da uče od mene, kako bi voljeli da idu na praksu kod mene i slično, tako da će definitivno biti do kraja godine i neka praksa za sve studente koji su zainteresovani. Znači, ja sam uglavnom razmišljala da to budu turistički radnici, pošto evo sad i ovdje kod nas u Pazovi se otvorio smer u turizmu, u ekonomskoj školi i mislim da to zaista vredi iskoristiti, da ima toliko mladih ljudi koji imaju potencijala i koji bi voljeli da uče od nekih ljudi koji su bili nekad na njihovom mestu. I što da ne, mogu da su ljudi iz sveta marketinga i sveta turizma svakako dobro dođe dokle god se razumeju ono što ja radim i dokle god prate moj rad. Dobro, kako ti se čini? Da li će tvoj sadašnji poziv biti, u stvari da li već jeste tvoj konačan izbor? Ja to zaista ne mogu nikad da kažem i što se kaže nikad ne reci nikad ili ne mogu ja sad da, ne gledam sebe kao da ću biti za 10 godina. Zaista to ne radim jer se trudim da stalno uživam u trenutku i u tom procesu i znam da mi nekad bude naporno u smislu da mi ljudi poželimo sve sad i odmah, ali to prosto nije tako moguće i onda se zaista trudim da uživam u tom procesu i da kažem sebi za sve ovo do sada što je bilo bravo, u sljedećem periodu će biti još bolje i to je to. Ali generalno voljela bih naravno da mi se moja firma razvije, da imam tim ljudi koji će da pokrijemo svaku granu u digitalnom marketingu koju možemo, da sarađujem sa kako domaćim, tako i stranim turističkim organizacijama, agencijama i za sada, eto, to je to. Hvala na ovom razgovoru i želim ti uspeha u poslu. Hvala vama puno. I privatno u životu. Hvala vama puno.